nije ovo neka godišnja konferencija za štampu, pre svega susret sa vama i izraz zahvalnosti što pratite redovno dešavanja u Pirotu na svim poljima i na poljima političkog dešavanja i na društvenim ostalim, sport, kultura, infrastruktura i veoma je važno da u Pirotu ljudi budu dobro informisani. Naravno se pokazala važnost informacija u vremenu vanrednog stanja, bilo da su to bile poplave, druge vanredne okolnosti, naročito u vremenu pandemije. I ovo je jedna vrsta zahvalnosti gradske uprave prema ljudima koji rade u medijima, odnosno prema vama. S druge strane, mi smo uvek otvoreni za medije i ukoliko imate bilo kakvih pitanja i svaki dan u toku jedne godine, evo i naravno mi smo otvoreni za to. Hvala vam i u ime predsednice Skupštine što ste pratili rad Skupštine i gradskog veća. I ne bih ja imao tu mnogo šta da dodam. Ako zaista imate neke pitanja, izvolite. Želeo bih svima vama i svim vašim gledalcima, slušalcima, čitalcima da poželim srećne novogodišnje praznike. Nadam se da ćemo i u 2022. godini sarađivati svakodnevno na terenu, pre svega sa Brno Jestrem.